To je taj Darko Đorđević. Đole, ide li Đole? Pozdrav za dedu Milana. Da vidi deda šta je dozvolio i dopustio. Ajde, Darko, žustrije to malo, jebot. Dosta bar. Ja? Dosta. Oš još da te snimam. Uzmi skupljaj ovo sad što sam ja pokošao. Oćeš još da te snimam. Dosta je da vidi deda samo. E, deda, vidi šta si dozvolio, a pare imaš. Pun si kao pro jedan, a vamo. Ko Vučić si pun.